Evo nas ponovo u programu sa vama i pošto danas pričamo o muzici, ne možemo da izostavimo ljude koji se profesionalno bave muzikom više od nekoliko decenija. Naravno, ako su to ljudi i koji pritom pomeraju standarde i koji u svoju biografiju beleže više od 100 pevača sa kojima su sarađivali kao kompozitori i aranžeri, mi moramo u goste da pozovemo, zapravo pozvali smo već, Endžija Mavrića, muzičkog urednika Grand Produkcije. Dobrodošao. Bolje vas našao, dobar dan svim našim gledalcima širom sveta, tako da, eto, uvijek je prijatno doći kod vas. Mi danas pričamo lepo se osjećam, naravno, kad sam... o zvezdama Granda, o muzici, o muzičkoj produkciji. Nismo mogli bez tebe da tu temu obradimo. Pa ne znam šta bi sad konkretno rekao, krenula je nova sezona Zvezdi Granda, novi format, malo drugačije. Sale Popović to sve organizovao i zamislio, tako da ćemo biti malo uključeni i mi ovako, što se kaže, kao svaki pevač ima svog nekog, da kažem, pomoćnika, mentora, mislim, tako da, eto, ja sam sa Anom Bekutom u nekom timu, što mi je jako drago, posebno što smo dugi niz godina i sarađivali, 6 albuma smo radili, znači, prelepe pesme, Crven konac, Brojanica, Godinama, Ne živim sama, mnogo pesama sada ne nabrajam, baš smo radili zajedno i jako se radujem celoj toj priči, mislim da ćemo se svi truditi onako između nas da bude jedna pozitivna, onako da kažem, ne konkurencija, nego da bude pozitivna ta, da se izrazim, sujeta. Dobro, zdrava konkurencija. Zdrava konkurencija, da. Tako da mislim, stvarno, mislim da će i pevačima to značiti ovako da im damo neki savjet i da malo u studiju probamo i da ih spremamo onako za neke priče koje tek treba da... E sad, kako pričamo o mladim izvođačima Zvezdama Granda, vi ste imali priliku da sarađujete sa našim najvećim zvezdama i sarađujete, naravno, i dalje. Mene mnogo zanima, evo i mi iz iskustva imamo upravo neke situacije, što sa mlađim, što sa iskusnim. Sa kim je vama lakše da radite? Sa mlađima ili sa iskusnim zvezdama? Pa to je, ne znam sad kako da kažem, to, mislim, ima... Možda bude, ne mora da znači. Da, možda bude, ne mora da znači. Mislim, ima i starih pevača koji su stvarno od samog starta bili profesionalci i tako su shvatili ovaj posao i tako i rezultat, naravno, i ishod se napravi kod njih, a isto tako i kod mlađih, a isto tako ima i nekih pevača mlađih koji su onako... Misle da sve znaju. Misle da sve znaju, tako da ima, mislim, i kod starih pevača kad osete malo naprave posao, pa onda se opuste, malo uđu više u neke stvari što ne bi trebali, tako da onda... Znači, naravno da ishod takav. Ima tu kod svakog, od svega pomalo. Tako je. Ono što ja znam kao inside story jeste da ti sada pripremaš i za Đanija, da pripremaš i za Đoganija, nešto te to slovo Đo hoće. Da, nešto u zadnje vreme. Da, nešto u posljednje vreme. Moram da kažem... Otkud ta saradnja sa Đoganijem? Pa ja se iznenadio baš, iskreno da budem, baš sad sam pre neki dan pričao, kad me zvao Đoganij, mislim, ono, okej, mislim... Znate se svi iz posla. Znamo se svi iz posla, ali nisam baš ono... Nismo sarađivali, pošto on opet ima neki malo drugačiji fazon pesama i rada, a kad me pozvao, ja se iznenadio. I sad šta me još više fasciniralo i iznenadilo, što je donao takvu dobru pesmu, Narodnjak je donao tako lep, mislim, a inače Vesna, stvarno, mislim, to ljudi ne znaju zašto oni pevaju malo te onako rap pesme, da, dance, i ono stvarno odlično peva. I stvarno, ja kažem, rekao, pa ovakvu pesmu je trebao neko od Narodnjaka da mi donese, mislim, a ne ti. A Narodnjaci opet hoće da budu nešto drugo sad u današnje vreme, tako da mislim da da imaju odličnu pesmu i baš mislim da će da naprave lepo onako fazom. Kako se zove pesma? Svema da otkrijemo. Ja mislim Šesto čulo da se zove pesma. Šesto čulo? Da. Mislim. Kako je to trend prosto da pesme budu što neobičnijih naziva, da razmišljaš kao da će otvoriti enciklopediju? Pa to sad zavisi najviše od tekstopisaca. Oni tu vole malo onako da... Da budu upečatljivi. Da bude upečatljivo. Mada ja lično mislim da kada je pesma dobra i kad nađe onako neku caku u tekstu i sve, mislim, ne mora to sad po nazivu pesme ništa sad ne mora da znači. Da, da, da. Znači, mislim, bitno je da je pesma dobra i ona nađe put do svog slušalaca. Večeras se spremaš za 10 godina karijere Ilde Šaulić u Topčidercu. Jeste. Ti si radio sa njom dosta. Jeste, to je moj stari saradnik, u stvari... Saradnik koji je pre 10 godina tačno došla kod mene u studio, prvi put, nismo se ni poznavali, čak mi je bilo malo i čudno, da budem iskreno onako, znam da je bilo u nekim drugim onako sferama posla i kaže, ja sam rešila, hoću da snimim nešto, to je krenulo onako malo, nije amaterski, nego jer ona žena stvarno zna šta hoće, ima strategiju u svojoj glavi
I krenuli smo sa nekom pričom, ona je probala kod mene u studiju neke pesme, sećam se baš od Jelene Bročić neka pesma, tad sam radio Jelene Bročić, i probala je tu pesmu, odala kod Saleta Popovića i on se oduševio, kaže ti treba snimiš, zašto da ne snimiš? I tako je krenulo i tad smo počeli album da radimo i prva pesma koju smo radili bila je Stani duša te isprati. I tako je krenula cela ta njena karijera i stvarno moram da budem iskren, retki su pevači poput nje da tako ne menja saradnike, ima poverenja u moj rad i stvarno rezultati su tu, stvarno toliko smo pesama dobrih uradili i večera spremamo taj stvarno jedan izuzetno lep koncert, kulturan onako, stvarno sa lepim pesmama, to je na Topčidercu, dole u amfiteatru i evo sad ovom prilikom pozivam sve naše gledaoce i ljude koji žele da prisustvuju tako jednoj lepoj manifestaciji. Tako da, eto, svi su dobro došli. Biće sigurno izuzetno kvalitetan program i dobri su gosti. Možete pretpostaviti ko već tu može da bude kad je ono u pitanju. Tako da će stvarno biti ekipa svirača je utegnuta. Ja uvek kažem Real Madrid onako. Pa da, odlični svirači pravi. Tako da to je to. Dobru muziku ste do sada stvarali. Sigurni smo da će tako biti i u buduće. Ali, pored saradnje sa neformiranim, i tekako se pamte pesme koje ste uradili i sa našim najvećim, ne samo formiranim, već najvećim balkanskim zvezdama, među kojima je i Lepa Vrena. Pa da, sad smo imali prvi put saradnju na naše veliko zadovoljstvo, na zadovoljstvo Peđe Medenice i mene. Mislim, mi dugi niz godina sarađujemo zajedno i stvarno, kad me pozvala i kaže, slušaj, kaže, volila bi da imam neku pesmu od vas, kaže, sviđa mi se taj senzibilitet što radite i kako radite. Ja kažem, na šta, velika mi je čast i zadovoljstvo. Ja mislim da sam tebi čak i pustio Ivana prvi. Ja znam kako je. Da, kad se tek izmeto pustio, sam ti refren baš malo. Ja sam drugačije prekrstila, ali dobro, to je ta pesma. Da, i stvarno, velika čast za mene, prevashodno i za Peđu, naravno, da u celoj toj priči, mislim, sa svim pevačima s kojima smo sarađivali, velika uvek i odgovornost i čast. I meni je uvek drago kad neko ukaže ti poverenje, naravno. I mi se potrudimo da to poverenje stvarno ispoštujemo onako do kraja. I kad je Vrena došla, stvarno prvi put je došla kod mene u studio, probala pesmu, kaže, slušaj, super, odlično mi leže, sutra ćemo da dođemo, sutra dolazim da snimim. Stvarno jedan vrhunski profesionalac. I to je ono što smo pričali malo pre, nije džabe što ona traje toliko godina. To je i ono zbog čega sam vas pitala malo pre, upravo to pitanje. I naravno, sad sam poznan s njihove strane i to moram se pohvalim. Kikica Učević, inače njen, da kažem, šef orkestra i menadžer, me pozvao da sviram kod nje na koncertu 20. oktobra, što mi je isto još jedan, naravno, plus u biografiju, CV-u koji... Dobro, ali pesma Kako ću ja je definitivno drugačija od svega što se pojavilo u proteklih 10 godina. Pa jeste, to je kvalitetna pesma, mislim, stvarno odrađena i tekstualno, i muzički, i sve, i to je leglo njoj, stvarno, i stvarno smo ponosni na tu pesmu. Mislim, meni je stvarno ta pesma vrhunska i... Hoćemo da je poslušamo. Naravno, sa velikim zadovoljstvom. Pa da nastavimo razgovor. Znaš da imaš ključ, a hteo si da ga ostaviš. Crna kafa i krosan ruć čekaju
kad god se pojaviš, znaš da ja sam tu, kad krene po zlu, da na mene ti se osloniš. Uđi, ako nemaš kuda, uđi, znam da bol je svuda, znaš da ovde imaš miran san. Dođi, da ti suze sprečim, dođi, da ti rane lečim, pa da sutra odeš nasmejan. A kako ću ja, samo Bog to zna, uđi greško moja najveća. A kako ću ja, samo Bog to zna, uđi greško moja najveća. Kad znaš da ne spavam, posle nas ja nisam trenula, uvek spremna krvi da ti dam, godinama zbog nas venula. Znaš da ja sam tu, kad krene po zlu, da na mene ti se osloniš. Uđi, ako nemaš kuda, uđi, znam da bol je svuda, znaš da ovde imaš miran san. Dođi, da ti suze sprečim, dođi, da ti rane lečim, pa da sutra odeš nasmejan. Samo Bog to zna, uđi greško moja najveća. A kako ću ja, samo Bog to zna, uđi greško moja najveća. Kako je pometnja ovde nastala od ove pesme i ovog spota? Šta reći, ja ne zaplakati. To. Kako ti se dopada ekranizacija? Obično kompozitori imaju svoju viziju kako nešto treba da izgleda, onda kad vide spot, to možda bude ili razočarenje ili oduševljenje. Pa, znaš šta, da budem iskren, onako, zadnjih, ne znam, dugi niz godina, imam tu sreću da je uglavnom ekranizuju pevači koji su stvarno afirmisani i imaju budžet da mogu da stvarno uzmu ekipu ljudi koja je stvarno kvalitetna i prava, mislim, i sad, ja uvek, mislim, stvarno nije sad, što smo u istoj firmi, što mi je pretpostavljen, i kad je u pitanju Goran Šljivić i njegov tim, mislim, stvarno, toliko je kvalitetna slika i toliko kvalitetan tim ljudi radi kod njega, da ja stvarno sam, uvek to preporučim pevaču da odu, kod, recimo, kažem, uradite sa Šljivom, to nema veze, zašto, to nema veze sad sa ovim našim stvarima u Grandu i slično, nego stvarno dobiju izuzetno jedan veliki kvalitet, jer kao i kod mene u poslu pojavljaju se ljudi, mislim, koji ono, kao, znaš, sve nesvaćeni umetnici, tapšute po padadu, mislim, znaš, kao ja, znaš, spavam do dva popodne kad mi najde inspiracija, mislim, to su šuplje priče, naravno. Ja znam da si ti Spartanac kad pričam o disciplini u poslu, da si ti u 7 ili 8 već budan, da se ide na trening. Pa svaki dan ustajem u 7, odem na trčanje, na plivanje i onda radim, mislim, i sad. Kad ti neko kaže da u dva funkcioniše? Pa ne, ali mislim, celu noć, kao, znaš, ja kažem, pa dobro, ali šta radiš celu noć, kao, znaš, pa kao tad mi dođe inspiracija, koja je bre inspiracija u 3 ujutru, mislim, ono,
I spavaš, krmeljaš do dva popodne, mislim, to je, ne znam. Totalno drugačiji ritam. Uglavnom, ljudi koje ja poznajem, koji stvarno prave odlične pesme i odlične kvalitetne stvari, su ono disciplinovani ljudi koji imaju ideju, razmišljaju o tome i preko dana sve normalno, mislim, legnu uveče ranije. Sad, naravno, svako ima svoj ukus, mislim, to sad ne treba komentaristati, ali ja kažem kad je ekranizacija, kad se vratim na tu temu, ja kažem, ima do, evo, Haris Dubica je uradio fenomenalan spot za Lepu Brenu, znači to je, ima par njih stvarno što mi se sviđa kako rade spotove, sve to je sad. A koliko to utiče na vas kada izađe spot i sa prethodno vašim proizvodom obuhvaćen? Ako loš spot vam bude nekako drugačiji dojam? Sad nije više vreme, to sad ono kao loš spot, toliko je i tehnologija napredovala da mislim, uglavnom to se uradi kvalitetno. To su sad manje više onako, uglavnom treba da imaš dobar tim ljudi, dobre kamere. Znači, ja po tome gledam. Inače, spot treba stvarno da se uradi, ja tu svakom pevaču preporučujem. Zašto? Zato što, mislim, ne može onda gostuje svaki dan u emisijama, a spot uvek može da se pusti. Naravno. I bolje da se pusti, recimo, kvalitetan, onako neki spot da uradio nešto na sebi, nego neki playback, onako, mislim, sad. Uvek je to malo bolje. Dobro, ali to je uvek opcija da se na pravi način predstavi i tvoja numera i minuli rad tog pevača i prosto se publici neki ugođaj napravi. Da li postoji u ovih 100 pevača neko sa kim si želeo da radiš, a nisi unutri? 140. Izvinjavam se, 40 je umeđu vremenu, dobro. Da li postoji neka saradnja, da li je sad to neka regionalna zvezda ili neko odavde sa kim je postojala želja ili si neku pesmu napravio možda? Pa evo, sad treba da radimo, Peđa i ja, jednu pesmu je uzela jedna naša ozbiljna zvezda. Tako da, mislim, malo je rano da pričam o tim nekim stvarima, ali mislim da je ona jedina još s kojom nisam sarađivao. O tih nekih, tako da će biti sad... Biće noviteta. Znači, izgooglajte o kome se radi. Ne, kriju kao zmija noge, proverno neću da kažem. Ne, kriju, pa pretpostavljate o kome se radi, ali mislim, neću još ništa da pričam, da bi to... Dok se ne realizuje. A recite mi, sarađujete sa Peđom, koji je takođe i izvrstan umetnik, tačnije pevač. Kako je raditi sa njim i koliko je teže sa nekim ko upravo i sam izvodi određene numere u studiju sarađivati? Pa s njim je, mislim... Komedija. Pa... Komedija. S njim je najslađe. Znam da ste privatno kumovi. Pa mi smo kumovi, da. I zbog toga moram da kažem komedija, jer znam koliko se volite i koliko lepo sarađate. Pa da, kod njega je sve lako ćemo. Znaš, ja ga zovem kume, daj... Druga strofa za ovu pesmu, dolazi mi čovjek, on kao, kume, opusti se, ne brini, ništa, znači, vi ste taj glas razuma koji postavlja tajminge i sve ostalo. On je stvarno vrhunski pevač i vrhunski kompozitor i tekstopisac, stvarno kant-autor, mislim, jedan od retkih, ja ne znam, takvog čoveka i takvog kant-autora kao što je pevača, je stvarno toliko, a kod njega, kad je on u pitanju, ja vidim kako drugi pevači, da li da snimim, jao šta da radim, sve vagaju nešto kod njega, to je, snimit ćemo ovu pesmu, uradio sam nešto, snimit ću ja, i ono stvarno ispostavi se kod njega, on razvali s tom pesmu. Tako je bilo, pričao sam već jednom za Dođeš mi u san, mislim, pesma koja ima 70 miliona, 80 miliona pregleda, pravih pregleda. Ja sam se stvarno iznenadila kad sam videla Peđu na sceni Granda. Jer ja znam da je postojala priča da je čovjek kompozitor da radi, ne postojala priča, nego znam da čovjek figurira kao kompozitor dugi niz godine. Ne, nego njega više to mrzi. Njega sad kad bi trebali pozoviti u emisiju, on sad... Mi pokušavamo dugi niz godina, hvala na pitanju, pozdravljamo, pa ne dugi niz godina, evo pokušavamo, da. I to je, mislim, eto, on za pesmu Dođeš mi u san, nema još uvijek spot, ali stvarno... Ima onaj audio, da. Da, ali mislim, ta pesma je, eto, 70 miliona pregleda, 80, ne znam nija koliko. Jer je on snimio bio jednu pesmu i onda je Aco Pejović čuo tu pesmu kod mene u studiju i kaže, ja moram da snimim ovu pesmu i Peđa daj, ustupi mi pesmu, ustupi. On kaže, evo ti Aco, nije problem nikakav. I on mu ustupi tu pesmu i on tu noć napiše, dođeš mi u san i pošalje mi na mail i kaže, kume, uradi ovo, kaže da, kaže, onako mora izbacim nešto novo. Sad, on je totalno rasterećen, što je jako bitno za pevača, mislim, ja to predlažem svima, da rasterete mozak, mislim, nemoj se opterećeš, ono što ti je suđeno, suđeno ti je, ne možeš ti sad tu ništa da promeniš neke stvari. I tako je za sve u životu. Tako, pa naravno. E sad, tako da on... Ne meni je ta lakoća postojanja i lepota življenja kod njega potpuno fascinantna. Ali moram da kažem još jednu stvar... Ali ovo što nema spot je pokazatelj samo da kvalitet i tekako pronađe svoj put i da... Ali moram da kažem još jednu stvar, spremam jedan materijal za, naravno, za Grand produkciju, NG Acoustic Band, da će biti svi hitovi, recimo, pesama koje smo radili, Peđa i ja, znači, tu se nalaze pesme i Dođeš mi u san, Sam ovu noć, Makar zadnji put, imam tu još
par pesama, što ne. Hoćete da radite akustičnu verziju? Da, akustična verzija, već krenuli smo da radimo to, tako da je jedna ekipa ozbiljna muzičara svira. Koliko pesama ste odabrali? Pa odabrali smo za početak 8 pesama, da. Poveći opus. E sad samo, naravno, Goran Šljivić i njegov tim rade spotove za te pesme, gde će biti spotovi timski, tako da... Mislim, imamo već lepu jednu onako crno-belu varijantu, ali... Ja tako sam i zamislila, nevjerojatno sad da pričaš, da već vidim dobro. Tu je više zadužen za celu tu priču Dušan Šljivić, tako da... Mladi reditelj, da, koga ovom prilikom naravno, pozdravljamo, tako je, vrlo talentovan. Izuzetno moram talentovan, da ga pohvalim da ušao u helikopter, jako se plašio, išao je sa mnom. Za sve postoji prvi put. Bilo ne, je super. Ne treba se plašiti. Tako da imamo fantastičan kadrovi odatle, tako da ako bude bilo pored potrebno... Pored toga, šta je još novo što možete da nam otkrijete i najavite, a sledi u narednom periodu? Tiče se tvoje radionice, tiče se Granda. Šta možemo u narednom periodu? Pa evo, to su neke stvari. Sad smo krenuli sa novom sezonom. Znači, evo, 18. imamo prvu emisiju Halo Halo sa našim divnim damama, Vesna Milanović i sa Draganom Katić. Sa što se jako radujem, što smo stvarno i privatno jako dobri, stvarno jako lepo funkcionišemo. I sad kreće ta jedna nova sezona, gde će biti jako interesantnih stvari, znači neće biti više onako stara šema neka, nego njih dve vode zajedno emisiju i mislim da će biti onako malo dinamičnije i stvarno baš smo onako osmislili. One su sjajan tandem, a ti si onako neko ko tu daje posebnu čar, je li tako? Tako da mislim da će biti jako interesantno i gledalcima i mi se radujemo tome, naravno. Znači svaki utorak od 8 uveče će biti Halo Halo, kvalitetni pravi gosti, tako da moja ekipa, ljudi, orkestar, tako da pozivam sve naše gledalce da prate našu televiziju. Jer mi se ne bavimo naravno politikom, bavimo se samo muzikom, što današnje vreme, tako je, što današnje vreme jako lepo i bitno. Očekujemo taj tvoj CD akustik, kako si rekao, NG Acoustic Band, da ponovimo i 8 pesama. Ja verujem da ti nećeš stati samo na tih 8. Pa dobro, ima dosta... To će biti onako part 1, part 2 i tako dalje. Jeste. Tako da, radujem se unapred da to čujem. I ja se radujem, naravno. Vidimo se večeras u Topčidercu. Večeras u Topčidercu, znači od 21H, Topčiderac, Ilda Šaulić, moja ekipa, ljudi, orkestar, tako da... Kako si rekao, utegnut orkestar. Da, utegnut. To je izraz koji ćeš mi objasniti. Hvala najlepše na gostovanju. Hvala vama puno. Slušamo za kraj, jednom ćeš da shvatiš, Ilda Šaulić. Hvala.